Da li ste se nekada pitali šta se desi ako neko od putnika u avionu iznenada umre? Većina nas ne voli da razmišlja o tome, ali smrt u avionu se dešava. Iako je posada aviona obučena da pruži prvu pomoć, ponekad za putnika ne postoji ništa što može više da se uradi. Za to postoji sledeća procedura. Ukoliko je moguće, telo putnika treba prebaciti u zadnji deo aviona, recimo na poslednji red sedišta, i pomeriti ostale putnike dalje od tog dela. Međutim, ukoliko je avion pun, telo će jednostavno ostati tu gde jeste. U bilo kom slučaju, putnika će prekriti ćebetom, nekada preko glave, a nekada do vrata i staviti mu masku na oči kako bi izgledalo kao da putnik spava i time se potencijalno izbeglo da se ostali putnici uznemire od prizora. Telo treba obezbediti sigurnosnim pojasem i poželjno je takođe prekriti sedište ispod njega nekom plastikom ili dodatnim ćebadima. Na zemlji stvari dalje preuzima hitna pomoć i policija, a taj avion će najčešće biti prizemljen radi dalje istrage i temeljnog čišćenja. Znam da je ovo malo teža tema, ali ove stvari se baš retko dešavaju.